Uče mi sad jedna jako bitna stvar. U srpskom zatvoru, Šiptar koji je zatvoren tu. Znači, u srpskom zatvoru, Srbina, šalješ kod Šiptara u sobu na prevaspitavanje. I ja dobijem kao novi To je u zatvorenik Negotinu, u gde? Negotin, da. Taj Šiptar je inače proglašen za narkobosa Timočke krajine. Jeste njegova organizacija bila ozbiljna, to stoji, to je u redu, ali to je malo prepumpano. Ja sam znao mnogo ozbiljnije ljude nego što je on, ali se nisu toliko eksponirali kao što je on radio. On je recimo nosio, kao što je Kristijan u nekim trenucima imao onu kajlu na kojima je pisalo Kristijan, on je isto takvu kajlu nosio sa svojim imenom. Mislim, dečko je onako bio ložana. I stvarno jeste bila organizacija ozbiljna, uhapšen je on, majka, sestra, žena, otac, mislim, znaš, kombinacija sa Kosova, ozbiljna priča. I oni mene dovode kod njega u sobu, on to pokušava sa nekim... Pošto kad uđeš u sobu, prva stvar koju ti traže, to su papiri, da vide zašto si tu. Ako si došao bez papira, znači s tobom nešto nije u redu. Ti si uradio nešto što nije časno. Ja sam imao svoje papire, bez problema dao, sam sam u delu, nemam problem ni sa kim, nikoga nisam cinkario, ja sam priznao svoje delo i to je to. I on mene pokušava sa nekim glupim forama da ispituje da li ja znam ko je taj i taj, a on je u stvari taj i taj. Ja mu kažem, rekao, ja ne znam, čitao sam po novinama, čuo sam da je ozbiljna priča, ne znam ko je. I dečko koji je tu bio osuđen za ubistvo, svirepo ubistvo, vidi se po njemu da je ozbiljan psihopata, ali ozbiljan. On je tog narkobosa masirao, pravio mu ceđenje limunade, limunove, mislim, naš, ono, mazo ga kremom i tako dalje. Verovatno mu i veš pravo, pošto sam ja tu bio par sati. I onda kreću oni meni da objašnjavaju pravila. Ako si pušač, moraš da se popneš gore na prozor, da zapališ cigaru, zato što njemu smetaju cigare. A sad ja vidim, u toj sobi, on je jedini koga ne znam, ovi ostali su momci iz Kladova, koje znam. Znači, bio je on, bio je taj Žare koji je bio za ubistvo, njih dvojica, ja sam bio, da kažem, treći i još trojica iz Kladova, znači nas četvorica smo iz Kladova. I nas će jedan Šiptar da zajebava. Ja nisam mogao to da shvatim. I vidim ovi moji iz Kladova se penju na klupu i pale cigarete. Ja sam u jednom trenutku razmišljao, rekao, možda je to pravilo u svim sobama, čim on naš. Pa sad onda uveče kad ideš u toalet, malu nuždu moraš da vršiš na pločicama, pošto smo imali čučavce, da ti njega ne bi probudio u toku noći. Sad, to već vidim da ti mene zezaš sad, znači. Tako. A to mi ne priča on, to mi priča ovaj čovek, dečko koji je tu za ubistvo. I on mene pita, jesi ti sarađivao sa, a mogu da kažem i ko je, sa Agimom? Rekao, ne, rekao, nisam, ne znam ko je uopšte, čovek kaže ti čitao sam i to. Aha, ja znaš ti kao čime se bavio Agim? I sad već u tom trenutku on mene kreće da nervira. Jer vidim da me, znači ja ti kažem 10 puta da ne znam ko je, ti mene provociraš. I on meni u tom trenutku, kad me to pitao, ja onako odgovorim kako sam odgovorio, rekao, jesi ti lud, jesi retardiran, šta je s tobom? 10 puta sam ti rekao da ne znam ko je čovek i ti mene uporno pitaš za to isto ime. I on meni kaže, pošto si bezobrazan, kaže ti ćeš večeras spavati na klupi. Ja rekao, vidi ovako, ti čekaj da padne noć, pa mi kaži da ja legnem da spavam na klupu. Jer meni u glavi kada sam ulazio u zatvor bila samo jedna stvar, da ja ne smem da dozvolim nikome da je maltretira. Makar dobio batine, ja moram da pokažem da nisam neko, jer bio sam svestan da ako budem od početka to dozvolio, ja ću do kraja robije biti nečija domaćica tu. I on tog momenta ustaje i meni kaže, ja ću ti majku srpsku i ja shvatim da je on u stvari taj Šiptar. Agim. E sad, ajde opsovo majku, pa šta znam da li prećutao. Ali već tog momenta ti si Šiptar, opsovo si meni majku srpsku, u Srbiji. Stolice su bile one drveno za sedenje, ali metalna ona konstrukcija. Ja sam uzeo tu stolicu, ja sam bio spreman da ga udarim u glavu tog momenta. Jer, kažem, u svojoj glavi sam ja imao da moram da dokažem jednostavno da ljudi ne mogu tako samo da se ponašaju. Makar dobio batine.
Tu skaču ovi moji skladova na mene, razdvajaju se. Ja ne mogu da verujem da moji kladovljani skaču na mene, da mene smiruju, a on psuje. Pa nije on opsovao meni majku srpsku, nego nama. I taj veliki narkobos lupa na vrata, dolazi komandir i kaže: komandire, ovaj mali pravi probleme, izbacite ga iz sobe. I meni komandir kaže: nema pola sata kako si ušao ovde, već praviš probleme, kaže, hoćeš da te izvedem sad u hodnik da te prebijem. Moja rekao: vidite, gospodine komandire, vi mene možete da, morali smo se obraćamo tako sa gospodine komandire. Rekao: vi mene možete da prebijete, možda reći šta god hoćete. Ja ću večeras, kad on bude legao da spava, ja ću njega da ubijem. Naravno, ja bi se ohladio do uveče 10 puta, kako crno ubistvo, mislim, ono, nema od toga ništa. Ali u tom trenutku, da sam imao prilike da ga ubijem, ja mislim da bi verovatno tako i odreagovao. I on meni kaže: ništa, skupi stvari i ajte. I sad stvari, nema ti ono da pakuješ, nego uzmeš čaršav, natrpaš stvari unutra, one 4 strane skupiš, kao džak vežeš i ajmo. I oni mene prebacuju u dvojku gde su mene dočekali moji kladovljani, svi. Ja ulazim tamo, otvaraju se vrata, vidim soba puna dima, rekao: pa čekaj, znači možda se puši bre u zatvoru, možda zapališ cigaretu. I meni kaže baš taj za koga su me teretili da ja, to jest za koga su tražili da ja pričam, sa čijom sam ćerkom bio u vezi, on meni kaže, kaže: kad sam te video da su te doveli, kaže, evo, pitaj šta sam rekao. Ja, šta sam si mogu da kažem, kaže, kad te, pošto on me zna, mi smo iz istog mesta. Kaže, pogledao je na sat i rekao je, kaže, sat i po i ispašće problem. Jer on je znao da ja neću trpeti, a on je znao kako funkcioniše kod toga gima kad dođeš. Bio sam kratko u toj sobi, mene su posle toga prebacili u šesticu. To je formirana bila nova soba. Tu sam, iskreno da kažem, upoznao sam razne ljude. Niko nije kriv. Tamo su svi nevini, da, tamo su svi nevini, svi su greškom tu. Jedino, ajde da kažem, mi koji smo imali neka dela, ono, koja nisu, znaš, nisi o to ženi lanče, nisi to, znaš, ono, pa i ne, znaš, ajde, nemam potrebe da krijemo tebe, tamo. Znaš, jesam bre, pa mislim, vidiš po papirima, ako je preuveličano, kažem, jeste, ovo je preuveličano. Ali ovi ostali, ma kako, ovaj nije prevario, ovaj nije ovo, ovaj, pa čekaj, šta ćete ovde? Ovo je greška, ja idem kući. Najjači je bio čovek koji žive u Sloveniji, dečko. On je došao u jedno selo pored Kladova, on je bio jako interesantan, mi smo ga zvali Janez. I mislim da mu je majka jako dobro izgledala, zato što kad je imao posetu, majka mu dođe, komandiri su njemu guzicu pomerali zbog majke. Mi nismo mogli da vidimo kako mu izgleda majka, naravno, kako možda vidiš, ona dođe da se vidi s njim. Ali po priči komandira mi smo pretpostavili da mu majka izgleda mnogo dobro, ili on izgleda mladoliko. Ali dečko šta je uradio? Dečko je upoznao neku devojku, imali su odnose i eto, desilo se da on njoj napravi dete. I on nije htio da prizna to dete. Čekaj, druže, si napravio, sad ćeš da ga priznaš. Ma kakvi, nije. Mi smo verovali njemu da nije. I na kraju se dokazalo, naravno, da je dete njegovo. I jem što je ležao Robiju. Zašto je ležao? Pa zato što je on, kada je bilo suđenje, otac od te devojke, i njemu bio rekao: kako te nije sramota, napravio si dete, priznaj dete, razumeš? I on uzme i udari oca. Na suđenju? Tako je. I ovi njemu odrede kaznu zatvora, mislim pritvora. I em što je Robio bio u istrazi to neko vreme, em DNK, još on ubeđen, prihvata DNK analizu, zamisli, zato što je njemu neko napunio glavu da je ta devojka prostitutka, ma ko zna čije je to dete, ma nemoj da prihvataš, a on izgleda malo bio priglup i on proguta tu priču, međutim, uradi se DNK analiza, em je platio DNK analizu, em je, moraš, ne želimo tu šta priznaješ dete, pa je hteo da je ženi, ali je rekla: ja sad nećeš da me ženiš, nego ćeš lepo da plaćaš alimentaciju. Sad ćeš lepo ti meni da daješ pare, da ja uživam, da sedim kući s detetom, a ti ćeš da radiš i da šalješ pare. Hteo je onda da ženi i to, bio je sa nama i tip, taj mi je bio najjači. Oženio je, on je deportovan iz Nemačke. Oženio je devojku iz jednog sela tu pored Negotina, tu su uglavnom gastarbajteri, koji stvarno imaju mnogo novca. Na koju foru ja ne znam, pošto njima ne možeš mnogo da veruješ, oni
znaš, pričaju neke priče, on uradi prevaru tako što oca od te devojke prevari za, tad su evri bili, prevari za ne znam koliko neku ozbiljnu sumu ovaj novca da će vratiti. Međutim, kakvi, on pošalje devojku za to selo, novac ništa, on je mislio njega neće ni naći i tako dalje, međutim, kakvi, njega deportuju iz Nemačke. Ovaj, i kad je isto došao, ma kakvi, to je na meštaljka, ma to nema priče, ma nisam ovo ono, i on dobio naravno robiju za prevaru, to nije bilo priče.